kući iza mene živi porodica Mitrović. Oni su tu na okupu, sad ćete da ih upoznate i da procenite zajedno sa mnom da li je to porodica koja treba pomoći. Ajmo. Dobar dan. Ima li koga u kući? Ima. Dobar dan, poštovanje. Milan. Drago mi je. Dobar dan, majka, Žarko. Dobar dan. Ćao, pile. Mitrovići, dobar dan. Dobar dan. Šta je problem sa ovom kućom ovde? Ta malo... Je li ova kuća za rušenje ili ona može da se sređuje? Pa ja ne znam. Ja mislim da je ona više za sanaciju neku. Znači, vi ste skromni. Vi kažete samo da se ovo sredi i to je to. Da se zamene prozori, jel? Da, stari prozori, krov eventualno. Je li pukla negde kuća? Pa pucala je ono, ja sam zamasivao jedno špuljace, tu isto, eto tu, desno, tu isto, ono ćoše isto je puklo i ovo vamo, desno, u ovoj sobi isto, pa sam ja to nešto malo doteravao, da sad kad se skinem, malo se vidi ruka, može da...